Na Kosovu tenzije. ROSU hapsi Srbe, vlast u Srbiji razmatra opciju vraćanja 1000 srpskih vojnika u pokrajinu. Zapad nas pritiska, a sve češće pominju se izbori u 2023. godini. Jesu li stranke spremne za nadmetanje na svim nivoima i šta kažu poslednje istraživanje javnog mnjenja? Dobroveče, ja sam Ivana Mastilović-Jasnić, a moji gosti večera su Snežana Paunović, potpredsednica parlamenta i poslanica Socijalističke partije Srbije, Vladimir Pejić, direktor Agencije za istraživanje javnog mnjenja Faktor Plus i Stefan Jovanović, poslanik Narodne stranke. Dobroveče, dobrodošli i hvala vam što ste prihvatili da govorite za Blitz televiziju. Nedavno je lider SSP-a Dragan Đilas izjavio da su izbori na svim nivoima mogući u 2023. godini. Posle su se nadovezali i drugi političari, kako vlasti, tako i opozicije. Gospođa Paunović, ali vi mislite da je moguće da za nekoliko meseci ponovo idemo na birališta? Svakako da je moguće. U Srbiji je uvek moguće ići ponovo na birališta. S tim da ja mislim da je izjava gospodina Đilasa malo onako jedna lična želja, ja bih rekla. U predprazničnoj fazi može se dogoditi da eventualno se ti prevremeni izbori dogode 2023. iako realno i kod formiranja vlade smo čuli da se može očekivati da ona ima mandat od svega godinu i po ili dve, tako da mislim da ćemo sačekati ipak 2024. A kada kažete lična želja, na što mislite, Dragana Đilas? Pa mislim da u ovom trenutku gospodin Đilas možda sebe vidi kao neko ko bi dobio više poverenja nego što jeste i da priželjkuje izbore. Konkretno cenim da se to odnosi pre svega na Beograd. Otuda mi se čini da sada zagovara tu teoriju prevremenih izbora, ali zaista pre svega kao jednu ličnu nadu. S tim da nisam sigurna ni kako bi se završili i o tom bi mogli da razgovaramo, ali ako ih iniciramo sa pozicije gospodina Đilasa, onda definitivno motivisani Beograd. Gospodine Jovanoviću, ukoliko izbori budu 2023. godine, da li je Narodna stranka spremna za njih ili da li će biti spremna za njih? Narodna stranka je svakako spremna i naš rad i na terenu i u parlamentu, što mislim da građani Srbije svakako vide, pokazuje da mi jesmo spremni da izbore, kada god oni budu bili raspisani, ja ne očekujem da će biti tokom naredne godine vanrednih parlamentarnih izbora, kao što kaže koleginica, to i jesu nečije možda i želje i tako dalje, možda pre svega motivisane da Beogradom, ali... Jel očekujete beogradski izbor i tu je bilo nekih dogovora Đilasa i Vučića? Jeste, tu je bilo dogovora između Đilasa i Vučića, sećate se posle izbora kada se otišlo na kanabe kod Vučića na razgovore, dogovore i pregovore oko spuštanja tenzije i tih beogradskih izbora. Ne znamo šta su se tačno oni dogovorili, da li će to obećanje jedno drugome da bude na kraju ispunjeno, ali u svakom slučaju što se Narodne stranke tiče, kad god da budu izbori, mi ćemo biti spremni za te izbore. Lično ne očekujem da će se oni desiti u narednoj godini, ne vidim razloga. Mi smo čuli odmah najavu i kada je ova vlada birana da će ona biti ograničenog mandata na dve godine. Prosto to je i pokazatelj jedne političke i nestabilnosti koja je u Srbiji i zbog ovih drugih stvari koje se dešavaju, koje ste rekli u najavi, ali i zbog, naravno, ekonomskih i drugih problema s kojima je Srbija suočena. Gospodine Pejiću, šta treba da se dogodi? Šta treba da bude okidač da bi izbori bili raspisani? Pa dobro, izbori se uglavnom raspisuju kada ne postoji većina u parlamentu ili kada se dešavaju neke vanredne situacije. Ja, kod nas je negde pravilo, odnosno, ajde kažemo, Vučić ima tu neku naviku da drži jednu određenu pozitivnu, za neku pozitivnu, za neku negativnu tenziju, gde se uvek mogu očekivati ili izbori ili rekonstrukcija vlade. Međutim, ovde u igri imamo, pored republičkih izbora i od same vlade, imamo i beogradske izbore i po mom nekom mišljenju, ali to nije zasnovano na informacijama, nego na nekom osjećaju, ti izbori bi mogli da budu 2024. godine i na gradskom i na republičkom nivou. Međutim, kada pitate šta može da se desi, a to time i nastavlja, to bi mogli da budu različite dešavanja na Kosovu i Metohiji. Ajde, pođemo od onog najjednostavnijeg, a to je da Amerikanci najavljuju da će do rešenja doći negde u martu mesecu, kako god to rešenje bude i kako god da li potpisali, ne potpisali mi ili suprotna strana. U svakom slučaju, ta dešavanja mogu dovesti do nekih, da kažem, tektonskih poremećaja i u tom slučaju može da zove kod Vučića i Dačića i kod vladajuće koalicije uopšte jednu potrebu i moralnu, ali i političku, da dođe do vanrednih izbora. Ali to
mislim, kada govorimo o to, mislim da gospodin Đilas vjerojatno nije mislio na to, već vjerojatno na pre svega na beogradske izbore, i to možemo da tumačimo, odnosno ne znamo tačno da li su to njegova očekivanja, da li je to informacija koju on ima ili neka njegova nadanja, na što on apsolutno ima pravo, pogotovo kao opozicioni političar. Da li su sankcije Rusiji, odnosno odluka o uvođenju sankcije Rusiji, jedna od stvari koje bi mogle da dovede do izbora? Pa to takođe može biti nešto što bi dovelo do velikog talasanja i na političkoj sceni i u biračkom telu. I to jeste nešto što je našim građanima u najvećoj meri neprihvatljivo. Gotovo 80% njih, imali su prilike građani video istraživanje koje smo upravo u Blicu objavili, je protiv sankcija Ruskoj federaciji. Međutim, i u tom istraživanju, a inače, u velikoj meri to zavisi od okolnosti, da li, naravno, ukoliko bi uopšte došlo do tih sankcija. Tako da, može da bude, ali, ajde da kažem, i ne mora. Ja bih pre vezao to za Kosovo i Metohiju nego za samu Rusku federaciju, a najlogičnije je da to sve zajedno posmatramo u jednom paketu. S druge strane, mi moramo da shvatimo da je ne samo vlast, nego i vladajuća koalicija, nego i država uopšte pod jednom vrstom pritiska, da ne kažem ucene, da donese određene odluke. I evo, juče smo imali priliku da čujemo da Holanđani traže uvođenje viza ponovo i tako dalje. Tako da pitanje je kako bi građani reagovali s jedne strane na neki potez Rusije ili opet s druge strane zapadnih partnera, da se tako izjasnim. Tako da to su neki razlozi zbog kojih može doći do vanrednih izbora ili naravno u nekom taktičkom smislu, a to je već pitanje za ljudi iz vlasti, ukoliko oni smatraju da u datom trenutku imaju razloga da kapitalizuju politički svoju nadmoć, ukoliko uopšte u tom trenutku bude postojala, ali to je stvar odluke, a ne našeg nagađanja. Faktor Plus je uradio istraživanje rejtinga poslednjih mesec dana, odnosno u novembru, i prvo pitanje koje ste postavili, to je standardno, to bili se objavljaju već godinama unazad, da li biste izašli na izbori da se oni održavaju u nedelju. Ajde da pogledamo šta su građani rekli. 40% građana je reklo da bi izašlo na izbore, 37% da ne bi, a stav nema ili ne zna 23%. Da li je to za ovu fazu izbornog ciklusa očekivano? Pa upravo to. Ako pogledamo unazad prethodne, da kažemo, izborne cikluse, vidjet ćemo da u ovoj fazi, kada nije predizborna kampanja, kada nisu najavljeni, makar u nekoj većoj meri, ovo su špekulacije o čemu mi govorimo, ljudi su uglavnom, kada su u pitanju izbori, prilično pasivni, i to ne znači da bi izašlo 40%, sigurno bi izašlo više, i kako se budu bližili izbori, broj ovih ljudi koji se izjašnjavaju sa da na ovo pitanje će se povećavati. Tako da ovo je dosta korektan broj i čak i solidna zainteresovanost, s obzirom da nije predizborna kampanja i da se još uvek ne govori u velikoj meri o izborima. Gospodin Ivanović, opozicija uvek imala najteži zadatak da probudi one nezainteresovane, abstinente i tako dalje. Vi sad razmišljate o tome, recimo? Apsolutno, pa i u ovim istraživanjima i generalno veliki broj ljudi ne želi uopšte da učestvuje u političkom procesu u Srbiji, upravo iz razloga što danas oni nemaju mogućnosti ni da saznaju otprilike, dosta je tu napravljeno, daj da kažem tako, nekih medijskih bablova gde se razne informacije plasiraju, i naravno Narodna skupština, gde je Narodna stranka prisutna sa svojim poslaničkim klubom, pokušava da iskoristi tu priliku i da što veći broj ljudi motiviše i da izađe na izbore. Mi se svakako kao Narodna stranka trudimo da u Skupštini budemo glas naroda i onih koji do sada nisu bili zastupljeni u Narodnoj skupštini, i da govorimo o problemima koje muče upravo taj narod koji ne može to da jasno i glasno artikuliše vladajućoj većini, odnosno vlasti. I to su problemi koje ih muče na svakodnevnom nivou, od nenormalnog rada
rasta cena, svakodnevnog rasta cena koje oni mogu da vide u prodavnicama, ali i o korupciji koju viđaju, kriminalu s kojim se suočavaju. Sada ćemo pogledati još jednu tabelu koja je daleko atraktivnija i zanimljivija za sve, a to je kako biste glasali, odnosno za koga biste glasali da se izbori održavaju u nedelju. Srpska napredna stranka 46,8%, Socijalistička partija Srbija 10,9%, Stranka slobode i pravde 7%, Narodna stranka 2,8%, Radikali 1%, Demokratska stranka 1,8%, Pokret slobodnih građana 1%, Dosta je bilo 1%, Koalicija NADA, Novi DSS, POKS 4,5%, Srpska stranka Zavetnici 3,9%, Dveri 3%, SDS 1,8%, Pokret srce Ponoš 2%, Zajedno za Srbiju ekološki ustanak 1,6%, Ne davimo Beograd 3,7%, dok je 7,2% ispitanih reklo da je neka druga opcija. Gospodine Pejiću, jel možete u nekoliko rečenica da nam kažete da li postoje neke razlike u odnosu na istraživanje od prethodnih meseci? Ajde, krenemo od od poslednjeg podatka, a to je neka druga, da tu spadaju i manjinske stranke, da bi gledalcima bilo jasnije. Nema ovde nekih većih promena. Naravno, svako gleda ono što njega zanima i može tu da vidi određena pomeranja, ali u principu ovo odslikava ono stanje koje je bilo na izborima, s tim što smo među vremenu imali neke promene, pa ne znam, neko ko je bio u koaliciji više nije, kao i stranka gospodina Jovanovića, tako da kada gledamo pojedinačno, tu ima nekih, ajde kažemo, preraspodela. I dalje je Srpska napredna stranka najjača sa 46,8%, to je nešto više nego na izborima, s tim što moram da kažem da oni najveći deo svog nekog popularnosti crpe upravo iz popularnosti i moći Aleksandra Vučića kao predsednika, i on ima ubedljivo veći rejting nego što ima stranka. I to čak i kada je imao na izborima i podršku SPS-a i još nekih stranaka, da to prevazilazi taj broj. Takođe, tu je i SPS koji je zadržao dosta dobar rezultat, gotovo identičan kao na izborima, i kao što je Vučić negde među naprednjacima, pa i kao predsednik među građanima Srbije, tako i u SPS-u Ivica Dačić ima vrlo značajnu ulogu i nekako insistira na toj politici i na liniji Vučić predsednik, Dačić premijer, što mu donalo određen rezultat, a vidimo da i dalje to daje dosta dobar efekat. Od ostalih stranaka vidimo da je ove takozvane desne orijentacije stranke, desničarskama da ih ja ne bih tako nazvao, pre bih rekao neka nacionalna opcija, ima određeni pad, sve ukupno pričam, ne pojedinačno, mada i pojedinačno. Je li to neobično s obzirom na trenutak? Pa mislim da je razlog tome da su nekako u pasivnom položaju, a dinamika događaja je dosta na visokom nivou, a njih kao da nema, osim možda Dveri. U poslednjih dana se Miloš Jovanović eksponirao, ali čini mi se na njegovom krivicom, verovatno, a možda i njegovom, na jedan pogrešan način, ili su novinari to tako predstavili. U svakom slučaju, desnica je u nekom, kažem, pasivnom položaju, a stvari su takve da bi oni trebalo mnogo aktivniji da budu. Sad ću završiti, između stranaka u bloku gde je i stranka gospodina Jovanovića, imamo jednu preraspodelu gde će, čini mi se, tek doći do nivelisanja, tako je, gde ćemo imati stranke koje će zauzimati veći ili manji položaj i naravno u skladu sa svojom snagom, i tu imamo jednu novi pokret, da ne kažem stranku, gospodina Ponoša, koji još uvek traži neko svoje mesto, i vidjet ćemo u tom prelivanju glasova, odnosno opredeljenih građana, gde će u najveći meri otići. Da li je tih 2% nije zanemarljivo? To je na talasu njegove kandidature predsjedničke? Pa jeste, kad pogledate koliko je ono svojio glasova kao predsjednički kandidat, tako je, to je i negde i očekivano. Međutim, u narednom periodu ćemo vidjeti da li će on potpuno nestati iz političke scene ili imati zaista minimalan broj simpatizera u ovom trenutku, da tako ih nazovem, ili će zaista postati značajan faktor, što mu neće ni malo lako biti, jer efekti te predsjedničke kampanje i predsjedničkih izbora blede i bit će sve bleđi i bleđi kako odmiče vreme. Gospođo Ponović, vaš rejting vaše stranke je otprilike isti kao na izborima?
Pa nije, ako pogledamo da stoji Socijalistička partija Srbije, onda to znači da ipak ima još malo glasova u rezervoaru koalicijalnih partnera. Mm-hmm. Tako da ja verujem da ovo ipak pokazuje ono što očekujemo, a to je porast procenata i rast popularnosti Socijalističke partije Srbije i realno, koliko god sam ja subjektivna i zaista pričam o sebi i svojim prijateljima, mislim da vreme koje je pred nama ostavlja prostor da građani Srbije prepoznaju sve ono zbog čega Socijalistička partija Srbije mora dobiti i više procenata glasova i nekako, rekla bih, veću mogućnost da utiče na odluke koje se donose. Ja sam često sa gospodinom Bećim pričala o tome da u stvari su vaši glasači možda nekako i najsigurniji. To je najsigurnije glasače. Jesu, ali još uvijek postoji jedan rezervoar naših glasača. Sada mi govorimo o stranci koja je svojevremeno imala i 1.700.000 glasova. Dakle, postoji rezervoar socijalista koji su prešli u abstinenti iz ovog ili onog razloga. Možda u nekom trenutku i zato što nisu razumeli taj neki, uslovno rečeno, novi pravac kojim smo krenuli kada smo izabrali Ivicu Dačića posle jednog loma koji se objektivno dogodio Socijalističkoj partiji Srbije činjenicom da je Slobodan Milošević umro ili ubijen u Hagu, da ne naljutim ni jednu ni drugu opciju koja postoji u srpskom narodu. Iz toga je trebalo da socijalisti nestanu, a ne da vaskrsnu. Jedan procenat naših birača nije razumeo čak ni to kako smo ga tada zvali istorijsko pomirenje sa demokratama, koje sa ove distance naročito pokazuje koliko je važno za građane Srbije i za unutrašnju stabilnost bilo prevazići te razlike i koliko bi čak i danas... I politički preživeti kao stranka. Politički preživeti kao stranka i doći do faze da već 2004. godine Srbija nije mogla da ima vladu bez da je ona imala manjinsku podršku Socijalističke partije Srbije. Dakle, jedan faktor koji često umeju da pretvore u pošalice na ovaj ili onaj način i u brutalne uvrede da smo mi, citiram sad, neka najpoželjnija udavača ili tako nešto. Ne, mi smo, više nema nikakve sumnje, faktor na koji Srbija računa, građani Srbije računaju na socijaliste u tom smislu. Bilo bi dobro da i u aktualnom sazivu parlamenta imamo svest o tome koliko je važno da naše komunikacije budu komunikacije, a ne nešto drugo. Bojim se da smo krenuli smerom koji će se loše odraziti na cijelu naciju i ne mislim da se u parlamentu u ovom trenutku dešava baš ono za što smo dobili poverenje građana. Tome sam htjela da posvetim jedan deo. Vi ste nešto htjeli da kažete? Da, ja sam htio da isto prekomentarišem prosto ovo istraživanje, da to predstavim sada na jedan, onako, ajde kažem, ekonomski način kako ja sada vidim ove brojke i ove stvari koje se kreću. Znači, Narodna stranka je, što se tiče Narodne stranke, ovih brojki koje vidimo, Narodna stranka je do, ajde tako kažem, ekonomski bila jedan startup u smislu do ulaska u parlament. Sada se nalazimo na tržištu, sada u narednom periodu očekujemo da će naša akcija na toj berzi političkoj svakako rasti i to, zašto kažem, sa jednim potpunim uverenjem. Sam siguran da će u narednom periodu, ako se budemo opet videli u ovom studiju, ove brojke biti kudikamo bolje što se tiče Narodne stranke. Jeste zbog toga što sam siguran da Narodna stranka u ovom trenutku u parlamentu, što se tiče ljudi koje predstavlja, tima ljudi koje ima u ovom trenutku, ono što govori u parlamentu i o stvarima o kojima govori i o rešenjima tih problema o kojima govori, sam siguran da će se u jednom trenutku, u vrlo skorijem trenutku, to i vidjeti u istraživanjima. Znači, startup koji u ovom trenutku na toj političkoj tržišnoj berzi i koji će vrednost rasti sigurno u narednom periodu. Htjela sam da pričam s vama i o situaciji u parlamentu. Postoji konstruktivna rasprava, ali moram da kažem da je manje, da je mnogo više i dalje nekih teških reči, uvreda, nasrtaja i tako dalje. Jel mora to tako? Ne mora. A zašto se to da vas pitam kad ste čuli konstruktivnu raspravu? Pa desi se. Ovo je pregrubo. Možda nisu rasprave, ali recimo neki istupi pojedinaca koji su korisni. Parlament postoji da bi u njemu postojala konstruktivna rasprava. To što mislimo različito, svakako ne znači da moramo doći do faze da se na najbrutalniji način vređamo. A sve češće to vidimo. A ko je odgovoran za to? Svako od nas pojedinačno. Najmanje ja, verovatno. Zašto kažem najmanje ja? Zato što postoji stav, postoji, ili bi bar trebalo da postoji. Kad imate poslaničku grupu, onda imate i strategiju na koji ćete način nastupati sa tom poslaničkom grupom u odnosu na temu, pre svega primarnu, koja se tiče plenarne sednice, ali i generalno.
Ne možemo da na način što ćemo ili vređati ili praviti određene spektakle ili ja želim svakome ko učestvuje u političkom životu, primarno je za sve nas glavni cilj borba za glasove birača i građanki i građana Srbije. Ali zaista ne mislim da ćemo do povećanja broja onih koji nas podržavaju doći na način što imamo ishitrene reakcije da se na sred skupštinske sale raspravljamo na granici toga da li će biti tuče ili neće. Svesno ovo kažem i pretpostavljam da će odgovoriti kolega Jovanović, ali određene stvari su posledica i ako hoćete vaspitanja. Ali, gospođo, ako dozvolite, Ivana, gospođo Paunović, ali ne može se praviti takva relativizacija i reći pa svi smo odgovorni za stanje u parlamentu. Da, postoji odgovornost kod svakog. Budite mi zahvalni na tome. Ja sam i samu sebe smestila među odgovorne, a znači i sami da najmanje ko učestvuje u takvim akcijama su socijalisti. Ok, ali odgovornost polazi do onoga ko tim parlamentom upravlja, ko vodi taj parlament. Taj parlament vodi osoba koja, gospodin Orlić, koja načina koji upravlja dovodi do toga da u parlamentu stalno dolazi do ivice incidenta i sukoba. Taj parlament sve češće vodim ja, ali verujte mi da... I ja se nadam da ćete voditi drugačije i da vodite drugačije. Žao mi je što niste bili tu na poslednjoj sednici, pa biste videli da koliki god je bio moj trud, nije mi pošlo za rukom da obuzdam ono što se zove hoću kadar po svaku cenu. I ozbiljan je procenat poslanika koji to na taj način da. Apsolutno razumem taj ugao, ali vam kažem da ovde postoji način na koji se od trenutka kako se zakazuju sednice, a to ćete se složiti, svaka sednica, evo, ja sam prvi put u ovom mandatu narodni poslanik, ali meni se čini da sednice koje se zakazuju 24 sata pred održavanje, do sada je bilo nekoliko puta, u nedelju saznamo da će sutra biti sednica parlamenta, to se radi iz proceduralnih razloga da opozicija ne bi mogla da podnosi dopunu dnevnog reda. Takva je jedna vrsta pravnog nasilja gde se zakazuju sednice danas i sutra. To je razlog za kasno zakazivanje sednica, u ovom što gospodin Ivanović. Pravno nasilje, pretpostavljam da ako govorimo o zakazivanje sednica, znate, zakazuju se danas za sutra. Onda se u skupštinskoj sali ne dozvoljava. Meni nije davano nikada pravo na repliku, čak i kad je bio predsednik Republike koji mi direktno pominjao, nije dato pravo na repliku. Znači, opoziciji se uskraćuju prava. Ja ne znam zašto je to problem da se dozvoli da se odgovori, zašto je problem da se reklamira povreda poslovnika itd. I onda imate plus jednu atmosferu u sali koja ja dozvoljavam da atmosfera u sali može da bude i zbog polemike, oštrine misli, debate koja postoji, da ta atmosfera često može da bude i uzavrela, ali oni koji rukovodi tim domom, on je taj prvi koji treba da tu sednicu održava, zakazuje, vodi, da se jednako ophodi prema poslanicima. Evo, pazite, poslednji put sam ja dobio kaznu, dobili su kaznu kolege iz opozicije, niko iz vlasti nije dobio ni kaznu, ni opomenu, ni zbog čega. A evo, vi ste u sali, ne možete reći da se samo opozicija tako ponaša, da samo mi zaslužujemo kaznu. Sigurno postoji i na drugoj strani. Evo, ja sam i rekao skoro u jednom intervju, znači, ne dešava se, samo poslanici Srpske napredne stranke su ti koji viču, dobacuju, govore na taj način. Pa ne, ali vam kažem, iz vlasti. Znači, ja sam rekao da meni nisu do sada dobacivali iz vaše stranke ili drugih, iz Ljajićeve ili bilo koje druge stranke. Znači, takvo ponašanje gde vam stalno dobacuju, viču, dogovorite, vređaju vas, koleginice vređaju. Skoro je bilo vređanje koleginice iz druge opozicione stranke, čak seksualne konotacije, insinuacije koje su se dešavale. Ja moram da kažem da smo videli snimak, vaša stranka jeste među najaktivnijima, ali videli smo snimak i vas, pročitali smo sa usama neke psovke. Je li mora to tako? Je li to moglo drugačije? Ne mora tako. Apsolutno, to je prosto atmosfera koja se stvara u tom domu. I prosto to nije način na koji treba da se ponaša u jednom domu demokratije, a to je narodna skupština. Ali evo sad govorimo o vama lično, kako se vama ovo? Da. Znači, dešava se zbog atmosfere, zato što sa druge strane čujete takve stvari, takvo ponašanje. Nekada normalan čovek
prosto preko nekih stvari ne može da pređe. I onda te stvari se dešavaju. Znači, prosto ja sam čovjek koji je isto emotivan, prvi put sam tu, dešava se i meni da emotivno reagujem na neke stvari, na neke situacije, jer to gleda i moja porodica, gledaju moji prijatelji. Da, možda bi bilo dobro da svako krene od sebe i da prosto se te stvari nekako iskorene. To, sve što ne vidi se iskorene, ali niko neće da krene prvi od sebe. Ne, naravno, svi se prilagođavaju. Gospodine Peću, da li je ovaj saziv Skupštine, odnosno nastupi u Skupštini, da li su nekome u političkom smislu nešto doneli? Je se neko istakao u tom smislu? A prvo, meni se dopada više ta dinamika u Skupštini. Naravno, sve mora da ima svoje granice i psovke, uvrede u fizičkom nasilju, da ne pričam, je nešto što je nedopustivo. Ali jedna dinamična rasprava, pa čak i da to liči na ozbiljnu svađu, ne samo da je zanimljivo građanima, nego je potrebno. E sad, kome donosi? Ja mislim da onaj ko je aktivan u Skupštini može da politički profitira. I tu je kod gospodina Jovanovića u stranci i gospodina Aleksić, čini mi se da sam vas dvojicu najviše zapazio koliko sam gledao, ne gledam toliko Skupštinu, jedan dobar put. Međutim, građani to vole da vide do jedne tačke. Posle toga, ako se pređe u jedno, ne mislim na vas, nego generalno govorim, u jedno nevaspitano ponašanje, da ne kažem opet fizički obračun, uvrede, pogotovo uvrede bez pokrića, to je ono što građanima smeta. Ljudi vole normalnost, vole stabilnost, vole, ne da vole, nego teže tome i pored svih problema koje imaju u svom životu i u privatnom životu i generalno mi kao država, potrebno im je neko koji ih predstavlja, koji im uliva neku sigurnost, neku, kao što rekao, normalnost i smirenost. U krajnjoj liniji eliminiše strah od potencijalnih sukoba, pa možda i na ulici, što niko ne bi volao. U svakom slučaju, mislim da u Skupštini ne može da se dobije ogroman broj glasova. Isto tako, ukoliko se ne napravi neki težak gaf, ne može ni mnogo ni da se izgubi. Ali je nešto što je potrebno da ljudi pre svega čuju šta svaka stranka ili političar ima da kaže. I ne samo u formi kritike, nego to smo pričali pre emisije, nego i u formi nekih predloga, nekih rešenja. Ovo je zanimljivo, ali posle nekog vremena postane i dosadno. Imate često političare koji su interesantni, koji čak naiđu na simpatije kod građana usled takvog nekog problematičnog ponašanja, ali neće ljudi za njega da glasaju. Mi smo, evo, ja mogu da napravim, sad možda je i ružno, ali Vojislav Šešelj je bio vrlo, i još uvek je ekscentričan političar, ali u svoje vreme izuzetno zanimljiv. Tada nije bilo klipova, ali su se vrteli neki snimci, ali nikad nije postao predsednik države. Tomislav Nikolić, koji je imao, nije da nije imao gafova, ali daleko mirnije bio, je postao predsednik države. Dakle, hoću da kažem da građani vole da vide, vole da, čak i u emisiji, a kamoli u Skupštini, voli da se nešto dešava, voli da dođe do pa čak i do svađe, ali kada treba da se opredele, neće svoj glas da daju onome ko zvuči i koji deluje nestabilno. Jasno, prepustila sam vas da pitam, gospodin Đilas je rekao da su izbori realni 2023. godine i da bi opozicija trebalo da ima dogovor o nenapadanju. Je li to sad posle svega moguće? Ja stvarno ne bih da komentarišem, ja sam rekao gospodinu Đilasu šta sam imao, ne bih da komentarišem te sad sve njegove političke trikove i tako dalje. Evo i da nije njegova teza, moguće to na napadanje. Ja mislim da što se Narodne stranke tiče, mi imamo svoj put, krenuli smo tim putem. Gospodin Đilas je odabrao svoj put, on je odlučio da ide na kanabe, da se dogovara, on je napadan, očigledno i sa gospodinom predsednikom Vučićem, tako da te njegove trikove s kim hoće da se napada, s kim neće da se napada. Jeste vi spremni da ne napadate ostale opozicionare? Znači, mi smo spremni da napadamo vlast i ono što radi režim. Kogod je spreman sa njima da sarađuje, on je na našoj strani i on ne može da se zove opozicija. Dobro. Gospođo Paunović, imamo možda najneprijatniju i najkompleksniju situaciju i na unutrašnjem planu i na spoljnopolitičkom planu u ovom trenutku. Vi ste s Kosova. Zanima me kako komentarišete ovo dešavanja u pokrajini? Uputiti snage ROSU na sever Kosova je ništa do demonstracije sile. To je samo pokušaj da se etnički i definitivno očisti Kosovo i Metohija kao jedna stara težnja, kao jedan vekovni san o etnički čistom Kosovu i Velikoj Albaniji. Je strahujete od eskalacije, od toga da može jedna varnica da zapali sve?
da dođemo do rata. Ta teritorija je uvek mesto gde jedna varnica može da zapali sve. Odgovornost da se to ne dogodi je pre svega na pripadnicima KFOR-a, koji zaista nisu samo gosti na toj teritoriji, nego bi napokon morali da se malo više posvete svom poslu i da prosto zaštite i Srbi i nealbansko stanovništvo, ali i albansko stanovništvo od onoga što bi bila posledica jednog ovakvog ponašanja Aljbina Kurtija. On sigurno nije sam u ovoj priči, on sigurno ne može samovoljom da baš ovako radikalne poteze vuče, sigurno da od negde ima ozbiljnu podršku. Jedino što ja ne mogu da sagledam, verovatno da sam netalentovana politički, to je šta je krajnji cilj. Ni za Albance na Kosovu i Metohiji, a kamoli za Srbe, u ovom momentu rat ne bi smeo da bude opcija. Kao što mislim da daleko od toga, sad kako god da izgovorim ovu rečenicu, mogu biti pogrešno interpretirana, ali iako bi došlo do rata, Srbija sigurno nije neko ko će izgubiti. To je uloga Evropske zajednice, to je uloga mentora, to je uloga pre svega, rekla bih, zemalja Kvinte, koja mora u ovom trenutku da shvate da ovo huškanje i guranje Srba i Albanaca u neki novi sukob, u neki novi rat, neće skrenuti temu i pažnju sa krize u Ukrajini, može samo da napravi dupli problem, ne bi smeli da se na ovaj način igraju životima ljudi, čini mi se da upravo to rade. Kako vi gledate na dešavanje na Kosovu? Nema dileme da je srpski narod na Kosovu i Metohiji u ovom trenutku ugrožen i da je to prosto ostvarivanje svojih ciljeva i planova jednog ekstremnog političara kao što je Aljbin Kurti, koji trenutno je premijer takozvanih institucija u Prištini. Međutim, taj problem mora da se sagledava u jednom širem smislu. Ono što je danas važno jeste da srpski narod na prostoru Kosova i Metohije je ugrožen i država Srbije mora da odradi sve da zaštiti narod na prostoru Kosova i Metohije. A šta se zapravo desilo? Opet kažem, ne može da se gleda samo u kontekstu ovom šta se danas dešava. To je jedan proces koji se dešava jako dugi niz godina i samo treba da se vratimo, recimo, kad kažemo zaštiti srpskog naroda na prostoru Kosova i Metohije, se vratimo kada je potpisan Briselski sporazum. Podsetiću, ova vlast je potpisom na Briselski sporazum ukinula sve institucije države Srbije na prostoru Kosova i Metohije. Sad ponovo koristimo ovo teško i najveće nacionalno pitanje da makar malo profitiramo. Recite, da li je ukinuta policija Briselskim sporazumom na severu Kosova i Metohije? Ajde, recite mi prvo, ako ćete, da na taj način razgovaramo o Kosovu. Ja zaista to niti radim, niti volim da radim. Pre svega razumem sve vas koji se bavite pitanjem Kosova i Metohije u dnevno političke svrhe. Ali ajte da sagledamo jednom realnost tih ljudi koji na toj teritoriji žive. Ajte da jednom, dozvolite mi, molim vas, ja sam vas prekinula bezobrazno, ali upravo da vas zaštitim od svega onoga što možete da kažete u trenutku u kom ne biste smeli. Znate, neće vam se dogoditi da u Prištini bilo gde i iz bilo koje dve partije vidite dvoje ljudi koji će razgovarati na ovaj način o njihovom nacionalnom interesu. Pa bi bilo dobro da ako smo to propustili u Skupštini kada smo razgovarali o Kosovu i Metohiji... A što smo to propustili u Skupštini? Pa zato što ste se bavili politikanstvom, poštovani kolega. Zato što nismo čuli ni jednog jedinog trenutka preporuku, bilo šta što je trebalo da bude upućeno predsjedniku Aleksandru Vučiću kao eventualna alternativa. Apsolutno sam u pravu, slušala sam tu priču dva dana. Koleginice, ne, niste slušali samo dva dana, nego da vas podsjetim, pošto se možda zaboravljate. Narodna stranka je tražila sednicu o Kosovu i Metohiji zbog svih dešavanja, to je bilo tokom tu septembru mesecu. Da. I ta sednica je zakazana, prva stvar. Druga stvar, Narodna stranka nije došla na sednicu tek tako, nego smo mi pred tu sednicu predložili rezoluciju o Kosovu i Metohiji. Šta stoji u rezoluciji? Evo, reću vam vrlo dobro šta stoji u rezoluciji. Kažite nama i građanima. Mi smo u rezoluciji o Kosovu i Metohiji predložili prvo jednu stvar koja je vrlo važna, koju vi spominjete, a to je da Narodna skupština kao najviše telo treba da postigne jedinstvo oko toga šta su crvene linije države Srbije po pitanju Kosova i Metohije, da pokušamo da se saglasimo oko toga, jer su sve
svaki prethodni put u Skupštinu kada se dolazilo, se razgovaralo i Skupština je usvajala neku rezoluciju i dogovarali ste, pokušalo se da se uvijek postigne nacionalno jedinstvo po ovom pitanju, da Skupština napravi okvir oko čega može država Srbija da razgovara i pregovara. Tako je uvijek bilo. Ovog puta je vlast došla sa nekim izveštajem šta je bilo i da se dogovorimo oko toga šta je bilo. Mi smo ponudili rešenje da se dogovorimo oko toga šta treba da se radi. Predložili smo da država Srbija, s obzirom da se pred Srbiju stavlja očigledno da se nezavisnost Kosova prizna tako što će se dozvoli članstvo Kosova u Ujedinjene nacije. Da stanemo i kažemo svi vrlo jedinstveno i glasno. To nije za Srbiju prihvatljivo, članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. Predložili smo predsedniku, rekli ste, ali mi smo predložili da se konkretne mere preduzmu. Predsedniku smo predložili u toj rezoluciji da se pošalje pismo stalnim članicama Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Koliko se sećamo, on je to prihvatio? I je li poslao? Sad me pitate da li je poslao, pa ja ću vam reći da nije. Nisam zaposlen u kabinetu predsednika. Mi smo mu čak napisali i pisma, pošto je rekao da će to da odradi. Onda se ništa nije desilo sa tim. Mi smo ga podsjetili time što smo mu poslali pismo i poslali predlog pisama koje treba da uputi dvema članicama Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Da ne ulazim u raspravu oko toga predsjednik je poslao ili nije, ne mogu ja ovdje da budem advokat. Da smo došli sa konkretnim predlogom, vi kažete da nismo. Da li stvarno mislite da je rešenje kosovskog problema poslati pismo članicama Ujedinjenih nacija? Rešenje toga da se jednom zacementira, da se zacementira i da te stalne članice Saveta bezbednosti, pošto su to stalne članice Saveta bezbednosti koje po ovom pitanju, našem nacionalnom pitanju, pitanju ogromnog nacionalnog značaja, identitetskog, političkog, kogod hoćete, su one koje mogu da blokiraju članstvo Kosova u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ali mi već imamo takav odnos sa ljudima. A šta mi smo tražili? Da se to potvrdi i zacementira. Zato što kad u te prestonice... Stvarno mislite da je jedno pismo razlog da se to zacementira? A zašto se onda to pismo ne pošalje? A ja se sjećate šta je bio odgovor drugog dela opozicije na vaše... A šta mene briga za odgovor drugog dela opozicije? Ne pokušpa, čekaj, ne možete ovdje izlično... Prvo, tražili ste da od Rusije... Tražili ste da mi pošaljemo pismo Ruskoj federaciji da zacementiramo i Kini, da zacementiramo njihovu podršku. Ja se izvinjam, ima li ikoga u Srbiji ko danas misli da mi nemamo blanko zacementiranu podršku Rusije i Kine? A zašto mislite da bi pismo bio problem? Pokušam da vam objasnim da ovo čemu mi raspravljamo je popularno za građane Srbije, da je Stefan Jovanović, Narodna stranka, Snežana Paunović, Socijalistička partija Srbije, rekli da treba zacementirati podršku Rusije. Imamo je. To nije nikakav iskorak u odnosu na proteklih 10-15 godina. Jeste u odnosu na pre 20, ali zato što se situacija promenila u Rusiji. Ja vam kažem, naspram toga ste imali, dozvolite mi, zahtev, čini mi se, baš iz redova poslanika gospodina Đilasa, da se isto pismo uputi s Sjedinjenim Američkim Državama i, čini mi se, Londonu, odnosno Velikoj Britaniji, na što je takođe predsjednik odgovorio da. Ali sve ovo govorim zato što o tom problemu ne razmišljamo na taj način. To su prve dve rečenice. Već treća se ticala predsjednikovog brata, sina, ćerke, nije važno. Već u četvrtoj smo znali gde su tajkuni, ko je krao, ko je. Naslovi koji su se pojavili na Kosovu ni jednog jedinog momenta nisu tretirali problem kosmetskih Srba, nego su bili posvađala se srpska... Gospodine Jovanoviću, sad u prilici da donosite odluke i da imate zatečeno stanje, dakle, potpisan briselski sporazum na terenu, situaciju kako imate, šta biste radili? Mi smo i u toj rezoluciji predložili šta treba da se radi u ovoj trenutnoj situaciji. Znači, to je bilo u septembru mesecu, danas smo decembar. Znači, situacija se dešava i tako. Mi smo rekli tada da prvo... Vlast u Srbiji ne može da bude u koaliciji sa Aljbinom Kurtijom. Tamo su neki ministri iz redova Srpske liste sedeli u vladi sa Aljbinom Kurtijom. To koalicija sa Aljbinom Kurtijom, nemojte obmanjivati narod na taj način. Ali su sedeli u vladi sa Aljbinom Kurtijom. Ali ljudi, oni žive na Kosovu i Metohiji koje ima apsolutnu podršku Evropske unije. Pet zemalja članica Evropske unije nije priznalo tu kvazi tvorevinu. Da li vi znate šta znači za jednog stanovnika Velike Hoče da ode i da kupi hleb
prosto moramo odluke prilagođavati životu tih ljudi tamo. Oni su najvažniji. Nacionalni interes. Nacionalni interes je, gospodine Jovanoviću, ugrožen onog trena kada smo 2001. blanko obećali da nam ništa nije važno, samo je važno da ode Milošević. Blanko 2004. prećutali pogrom koji se dogodio. Pa to nije tačno. Kako? Pa to nije tačno. A gde ste bili 2004. pa mi kažete da to nije tačno? Pa vi mene pitate da sam 2004. bio, ja sam 2004. godine... Zato što hoću da vam kažem da sam ja 2004. godine bila unutar svega što se dešavalo. Znam kakva je bila naša reakcija na jedan apsolutni pogrom. Znam da smo imali spontani protest koji nije mogao da se zaustavi da nije bilo patrijarha Pavla. Da li shvatate o čemu pričam? Ja ne pričam ovde fraze koje će se bilo kome dopasti. Ja demantujem ono što su dnevno političke poruke, ne zato što su zabranjene, nego zato što na njih u ovom trenutku prosto kao odgovorni ljudi nemamo pravo. 2008. godine kada su proglasili nezavisnost, sa ministrom Naumovim sam bila u Goraždevcu. Znate li kroz šta smo prošli na putu do Goraždevca? Mogu da zamislim. To su bila kola narodna, Albanci su ih igrali po ulici. Znate šta smo dočekali u Goraždevcu? Sukob između Srba, u tom trenutku između DSS-a i slagaću sad ko je drugi bio. Ali zato vam kažem, znate li zašto? Zato što ih na ovaj način podgrevamo da se među sobom podele još više. Pa koleginice, ali dozvolite, gospodine Pejiću, ovo što se poslednjih meseci dešava je intenziviranje i ubrzavanje dolaženja do tog nekog rešenja. Amerikanci su se vrlo uključili u sve to, Evropska unija takođe. Da li se vama čini da smo na korak od nekog rešenja ili od nečeg ozbiljnog? A meni se čini da smo na korak od predloga rešenja. Čak mislim da ovaj Scholz-Macronov plan je uvod u neko predlog konačnog rešenja. Očekujem ga pre svega od Sjedinjenih Američkih Država i oni su to negde najavili da bi bilo do marta, kao što sam već rekao. Tako da mislim da će Sjedinjene Američke Države voditi glavnu reč. Evropska unija u ovom trenutku da li opipava puls pre svega Srbije, manje više Kosova, jer su oni pod njihovom kontrolom, apsolutnom, to ćemo videti, ali kažem, taj predlog će biti ključan. Koliko će on biti prihvatljiv za vlast, za opoziciju, za građane Srbije, za ljude koji dole žive, što je najbitnije, s čim se potpuno slažem, to je već drugo pitanje. Gospodine Ivanović, ne očekujem da bude, u svakom slučaju, ne očekujem da bude povoljan po naša očekivanja, ali ajde, ja sad političar nisam, mislim da ne treba da sužavamo mogućnosti, za crvene linije se slažem, pogotovo ukoliko je time postignuto jedinstvo i političkih partija i naroda, ali sa mnogo crvenih linija možemo da smanjimo manevarski prostor i u pregovorima i u tom konačnom rešenju. Ali je to u stvari ono što je ključno, crvene linije u ovom trenutku, zato što vodi jednu privatnu diplomatiju, postavlja samo predsednik Republike da on vidi da li mu je nešto crvena linija ili nije crvena linija. Zato smo mi rekli, u Skupštini Srbije pod rezolucijom treba da se postigne jedno nacionalno jedinstvo po ovom pitanju. I onda oni, kada razgovaraju i pregovaraju o ovom ili onom planu, oni znaju šta su nacionalni okviri u okviri kojih se krećemo. Mi možemo sad da i ja apsolutno razumem ovo što govorite o situaciji i kako se zapravo živi na prostoru Kosova i Metohije, jer ja sam posećivao dole, vi dole živite i znate kakva je situacija. Znam da je to različito i znam sa kakvim problemima se ljudi suočavaju. Zato kažem da u ovom trenutku, kada su tenzije jako podignute, kada imate albansku stranu koja ima cilj da protera to stanovništvo i da ugrazi srpsko stanovništvo na prostoru Kosova i Metohije. Zato je bilo potrebno da se pre nekoliko meseci dogovorimo oko toga šta su nam crvene linije i kako su u ovim situacijama ponašati. A preko kojih to crvene linije ova vlast prešla ili vi strahujete da će preći, a vi ne biste nikada? Pa to je ovo što sam rekao. Ta crvena linija je nepriznavanje Kosova i Metohije i stolica Kosovu, takozvanom Kosovu u Jedinim nacijama. Ali predsednik Republike je rekao da nema šanse za tako nešto. On je rekao da nema šanse ni da ide u Tiranu, pa je otišao u Tiranu. Znači, ne može politika države... Nisu to dve iste stvari, prvo. Pa hoću da vam dam još 10 primjera šta je rekao da neće da se desi, pa se desilo. Sve jedno je, znate, postoji ustavno uređenje koje šta god da i sam Aleksandar Vučić misli... Pa se ne dešava podela vlasti. Znači, ja vam kažem,
trebalo je u Skupštini da se donese šta su... Nisam baš razumela opasku podele vlasti, pa se ne dešava podele vlasti. Pa nema podele vlasti, predsjednik obavlja funkciju i premijera i ministra i svega. Ako pokušavate da mi objasnite da je trebalo da u Skupštinu Srbije stigne francusko-nemački predlog, ja vam kažem da nije. Ono što dođe u Skupštinu na razmatranje kao najveće zakonodavno telo, to poprima već formu dokumenta o kome se razgovara, je li tako? Ako se to ne pojavi, nego a priori bude odbijeno od strane nekoga ko je po ustavu pregovarač o delu teritorije, svidjelo se nama ili ne, predsednik Republike. Pa to grešite, po ustavu je pregovarač vlada. Po ustavu je pregovarač vlada Republike Srbije, vodi politiku zemlje. Vodi politiku zemlje, govorimo o secesiji jednog dela. Nije to jedan čovek, uvek ste imali predsednika Republike koji je o tome razgovarao, osim u slučaju Tadić koji je otišao u inostranstvo. Kako se desilo da Dačić onda potpiše briselski sporazum, ako je bio takav? Vode se pregovori na najvišem nivou. Da li će formalni potpisnik biti predsednik vlade? To možda jeste to o čemu govorite ustavno uređenje. Pa ja se nadam da ni predsednik vlade, ni ministar spoljnih poslova, ni predsednik republike neće da stave potpis na takav dokument koji bi podrazumevao članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama i priznavanju nezavisnosti Kosova. I dalje ne vidim kako bi rezolucija koju ste vi predložili bila obavezujuća više nego ono što je rečeno i sad na samom kraju. Moram da se pitam, izvinjam se. To je dokument koji zvanično usvaja Skupština Srbije. To što neko dođe, izvinjam se, Ivana. Koji treći po redu? Pa doneto je dosta rezolucija koje su pokazivali, ali sada nije doneta. Izvinjam se, Gabriel Escobar je rekao da se razgovara sa ovih pet zemalja koje nisu priznale Kosovo, pet zemalja Evropske unije. Strahujete toga da bi mogli da promene mišljenje Grčka, Kipar, Španija, Slovačka, Rumunija? Pritisak je sigurno ogroman i na tim zemljama, pre svega zato što takozvano Kosovo ne može dobiti članstvo čak ni u NATO, a kamoli u Evropskoj uniji, bez da sve te zemlje priznaju status. Ja lično mislim da, uprkos tom pritisku, pre svega zvučeće grubo, ali ozbiljan procenat tih zemalja, braneći teritorijalni integritet Srbije, brani potencijalno i svoj. I verujem da primarno zbog toga neće uspeti da ih ubede u suprotno. Gospodine Ivanoviću, za kraj rezoluciju ste predložili, u stvari to nije prošlo. Kada bi sad Vučić pozvao gospodina Jeremića na razgovor, da se dogovore oko Kosova, da naprave neki zajednički plan, da traži podršku, šta god, da li bi se odazvao gospodin Jeremić? Pazite, to je upravo ono što govorim. Znači, ne može da se vodi po pitanju Kosova i Metohije privatna politika i da se privatno sede i dogovara sa nekim nešto. Postoji instituciju u ovom trenutku, jedina institucija koja o tome treba da odlučuje jeste Skupština Srbije. Postoje mehanizmi da se o tome odlučuje i da se sedi da se razgovara. Kako? Nije čak ni vaš lider svojevremeno sa jedne jake pozicije baš pitao Skupštinu za svaki potez koji će da povuče. Pa, Skupština je tada donosila rezolucije i postoje minimum nacionalnog jedinstva po tom pitanju. Dok je postojalo nacionalno jedinstvo, ko su nije postalo člani jedne međunarodne organizacije. A od koga danas zavisi nacionalno jedinstvo? Od vladajuće većine? Zato smo mi predložili da se donese rezolucije za koje ćemo da stanemo svi. Mi smo rekli tada... Da li bismo stali svi? Evo moje pitanje za vas. Imate kolege koje sede pored vas, kojima često aplaudirate kada govorite. Da li bi kolege kojima aplaudirate kada govore i oni kada govore o kriminalu, korupciju, državi, o svemu što se dešava, kada govore i klempavsi, lopovsi, ovakavsi, onakav, ne terete me da vas citiram, ne želim da uopšte samo sebe, ne vas, nego sve to što se dešava. Hvala vama što ste nas pozvali. Hvala i vama, gledajte nas ponovo za 7 dana.